Finansijske injekcije za politički uticaj, milioni ljudi ostavljeni bez nege zbog korone. Pomoćnica ministra sredila sebi mito. Sumnjali smo u ove momke, a oni su Srbija. O ovim i ostalim aktuelnim temama iz medija razgovaram sa piscem Slavišom Pavlovićem, čija knjiga Himerina krv na listi najčitanijih knjiga u Srbiji. Slaviša, dobro jutro, hvala vam najlepše. Ja znam da vama piscima nije baš lako da ustanete ujutru, vi ste nekako noćne ptice, ali ja sam rešio, Slaviša, da mi počnemo ovo prelistavanje sa još jednom lepšom vešću. Naime, upravo vest koju prenose agencije kaže, mame iz Viber grupe Yoga Mama organizovali su bazar života kako bi prikupile sredstva za hitno lečenje devojčice Minje Matić i Anike Manić, koje boluju od spinalne mišićne atrofije. One su za samo 3 sata prikupile 180.000 dinara. I eto nekako to je... Dobro, to baš lepo govori i o nama kao narodu. I ljudima koji su se angažovali za to i ljudima koji su platili taj novac. Svaka čast, i to je nešto, obično kukaju roditelji na te Viber grupe kako tu ima i mnogo besmislenog dopisivanja, ali evo ova Viber grupa je zaista za svaku pohvalu ovog jutra. I šta mislite, da li će ova informacija biti sutra u dnevnoj šampi? Ili da li će, ne daj Bože, da služiti bar jedan ćošak naslovne strane? Pa možda, zato što ste pomenuli, možda i bude. Ja ne čitam baš često dnevnu štampu, jer toliko je događaja i nekako, posle svih ovih godina, čini mi se da nam fale onako lepe vesti u fokusu. Da pričamo o lepim vestima, jer čini mi se da nekako je postalo popularno da sve ono što je loše da se odmah izbaci, da se samo o tome priča. Mislim da mi imamo i dosta lepih tema. Slažem se i nešto ćemo kasnije i nešto o tome govoriti, ali krećemo sada sa tim prelistavanjem. Imate ovog jutra vreme da posvetite se štampi i ono što je najizostavni deo najčešće naslovnih strana jesu teme u vezi sa koronavirusom. Kako ste se vi snašli tokom pandemije? Kako se nosite psihički, a kako fizički? Pa mislim, to je nešto što je iznenadno i teško. Čovjek treba da se čuva, to je osnovna stvar. Mene više nerviraju teme, korona ne postoji i tako dalje, koje su, čini mi se, i malo uzele maha. I to je opasno jer mogu ja da verujem i da ne verujem da li je korona, ali moram da imam odgovornost prema drugima. Odnosno, iako ja mogu da preživim tu koronu, iako ja se ne plašim, šta ako mogu da je prenesem nekom za koga to može da bude kopno. Tako da mislim da bi ljudi trebali da razmišljaju možda na taj način o drugima, ne o sebi. Da, to je i najveći zapravo strah. I upravo se danas bavi na naslovnoj strani koronavirusom. Tekst pod naslovom Milioni ljudi ostavljeni bez nege zbog korone. Naime, čak 28 miliona zakazanih operacija otkazano ili odloženo tokom 2020. godine. Kardiovaskularni bolesnici imaju najveće probleme. Naime, hronične bolesti koje su odgovorene za 70% smrtnih ishoda godišnje u svetu, mnogim zemljama skliznule su na rub zdravstvenog sistema preopterećenog zbrinjavanjem obolelih od COVID-a. Sad, kako reagujete kada pročitate upravo ove naslove? Uspevate li nekako da ne skrenete u neke crne misle? Pa, to jeste crno uopšte, to je crna vest zapravo, jer ljudi moraju da se leče, a došli smo do toga da samo pazimo i da ne dobijemo koronu opet, s druge strane. Da. Tako da, čini mi se da i za zdravstveni sistem, ne samo kod nas, nego u čitavom svetu, da je korona jedno veliko iznenađenje i da niko još uvijek ne zna adekvatno da postupi. Dakle, još uvijek ne imamo informacije, taj virus, koliko bar čujem, vrlo često i mutira, menjaju se lekovi, traže se vakcina. Mislim da možda jedino rješenje u ovom trenutku jeste proširenje tih bolničkih kapaciteta i od vam, nisam sad ja epidemiolog, pa se ne razumem, ali čini mi se da je to jedino logično rješenje. Sada, korona je tema tek nekih 7 meseci, mito i korupcija, svako malo zauzmu naslovne strane dnevnih novina. Tako je danas, bar kada je reč o novostima, naime, uhapšena je Darija Janjić-Nišavić, pomoćnica ministra sredila sebi mito, pišu današnje novosti, donose tekst na strani 11. Naime, nakon višemesečnog predistražnog postupka, juče su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili Dariju, pomoćnicu ministra poljoprivrede, zbog sumnje da je primala mito. Pored nje je priveden i DČ, kome
se na teret stavlja davanje mita, kako se sumnja Janjić Nišavić se sa SDČ dogovorila da je mesečno daje po 1000 evra kako bi mu obezbedila dobijanje ugovora u postupku javne nabavke. Sad, kako vi tumačite ovu akciju? Da li je ovo početak državnog obračuna sa korupcijom ili vidite ovo sve nekako drugačije? Pa ne vidim drugačije, inače, zašto bi to država uradila. Međutim, nekako, koliko se ja razumijem prava, opet, s druge strane, moram da kažem, nisam pravnik. Dok ne bude zvanična presuda, nije u redu, ni komentarisati, jer uvijek postoji i ta pretpostavka nevinosti. Pa ne bih naprosto želeo da kažem nešto što ne bi trebalo. U svakom slučaju, kada je mito i korupcija, to je... Pa aktualno je svugde u svetu, negde se to vidi bolje, negde lošije, a na ovim našim prostorima čini mi se to je jedna vrsta i nacionalnog sporta. Tako da, sigurno je iznenađenje. Da, nacionalni sport, to mi se dopalo. Sad kao neko ko voli da zaviri u istoriju kroz ono što smo prolazili, tu crpite negde inspiraciju za pisanje. Sad kako biste procenili, da li smo lakoveran narod? To vas ne pitam tek tako, jedan tekst nam je ovaj privukao pažnju. Pa dobro, lakovera narod jesmo, ali to je osobina na neki način i dobrih duša, jer naivan čovek ne veruje u... Zapravo, on postupa na onaj način kako on radi. Tako da ta lakovernost vrlo često može da mu se obije o glavu. E pa obila se i junacima jedne priče, također sa naslovnih strana Novosti. Tetka glumila duhovnika i ojadila rođake za 100.000 evra. Tekst na strani 12 donosi priču o petočlanoj porodici koja je bila žrtva tetke BD, koja im je, kako se sumnja, lažno se predstavlja kao duhovnik Dragutin Jovanović i za 2,5 godine na prevaru je izvukla više od 100.000 evra od tog novca. Kako pišu Novosti, kupila je stan na Vračaru i u Beogradu. Naime, tetka se navodno isključivo dopisivala sa svojom familijom SMS porukama, predstavljala se kao duhovnik, a SMS poruke objašnjavala time da duhovniku razgovori oduzimaju energiju. I evo, ja od kad znam za sebe, čitam upravo o sličnim prevarama. Negde uvek tražimo tu pomoć kad nam je teško od duhovnika, pa to su u jednom trenutku bile i Vračare. Nekako čini mi se, Slaviša, da se nikada nećemo naučiti nekoj pameti. Problem je sujeverije, čini mi se, jer religija za neko ko je vernik, kao što sam ja, ona isključuje tu vrstu neku sujeverija. I koliko znam, a poznajem i dosta sveštenika, niko nikad nije tražio novac za nešto, već je to na nekoj opet dobrovoljnoj bazi. Dobro, opet, kod nas je religija usko vezana i s onim valja se, ne valja se. Danas, tako da, čini mi se da ne umemo da razdvojimo religiju od sujeverija. Pa dobro, to je i neka vrsta neke naše tradicije i te slobode koju nam opet pravoslavlje dozvoljava, jer mi u svakom selu imamo zapravo drugačiji običaj. Što na neki način i govori o nama samima, da volimo slobodu i da u tim nekim okvirima religije volimo da dodamo još nešto svoje, što često može da se iskoristi za tako neke druge stvari. A volimo li tu slobodu, žargonski rečeno, da prodamo za šaku dolara? Pa... Evo to da vam kažem, zbog čega vas tog pita. Naime, politika na naslovnoj strani donosi tekst finansijske injekcije za politički uticaj. Evropska unija je svesna snage američke inicijative i opasnosti za svoje pozicije, pa je politički aspekt svih investicija apsolutno vidljiv. Da li se u nekim dogovorima, sporazumima koje potpisujemo, prodajemo zapravo za šaku dolara svetskim silama, Evropskoj uniji, Rusiji, Kini, Americi? Pa kad bi svima njima mogli da se prodamo, tek tako bi... Da li bi nas to onda spasilo? Mi bismo bili Švajcarska. Mislim da je naš spas, dobro, uvek moramo računati taj strani faktor. Mi smo mnogo mala zemlja i vrlo je teško, naročito posle svega što se dešavalo poslednjih decenija, reći ne, ali je potrebno nekad i to i učiniti. Međutim, u toj igri velikih Rusije, Kine, Sjedinjenih američkih država, mi kao mala zemlja možda bi trebalo da
da potražimo tu neku svoju malu korist ako možemo da dobijemo i da se previše ne mešamo u geopolitiku, jer kad god smo to i učinili, nekako nismo dobro prošli. E, ja bih volio sad da uzmete naslovnu stranu Blica, koju ja komentarišem ovog jutra sa kolegama, mojim kameramanima. Naslovna strana Blica govori o jednom lepom događaju, pobedi naše reprezentacije fudbalske. Samo ja na početku moram da se pohvalim. Naime, utakmicu Srbija-Norveška gledalci su mogli da prate na televiziji Nova S i naša televizija za vreme trajanja utakmice bila ubedljivo najgledanija i imala je share 39,2% prema merenjima TV Bita. Sad, Slaviša, kako vi komentarišete ovo? Kada smo ih ispraćali na meč sa Norveškom, sumnjali smo u njih. Sada, nakon ove pobede, oni su Srbija, sad smo ponovo svim srcem uz fudbalere, verovatno do nekog sledećeg poraza. Pa, ja moram da kažem da sam ja prvi bio, pošto pratim fudbal dosta, i prvi sam bio jedan od kritičara, zašto je Tumbaković selektor, ne sviđa mi se tim i tako dalje, ali čini mi se da od 2010. nisam odgledao bolju igru reprezentacije, i to toliko zrelu, toliko borbenu, toliko smo držali kontrolu u nogama, da je za svaku pohvalu i ja se nadam da će tako nastaviti. Primetio sam ono što je najbitnije kod fudbalskih reprezentacija, to je borbenost, jer fudbalska reprezentacija nije tim koji može brzo da se uigra. I onda taj segment borbenosti je vrlo bitan ukoliko neko igračima može da ih dobro motiviše. Ovde čini mi se sve dobro urađeno. Da li imamo sada sa pravom velika očekivanja od utakmica narednih koje nas očekuju? Pa, uz onu igru ja mislim da imamo pravo da se nadamo plasmanu na evropsko prvenstvo, što je i cilj već. Evropsko prvenstvo, mislim da sam plasman posle 21 godinu znači mnogo i da bismo, o tome možemo da razmišljamo tek onda kad odemo, u stvari. Da li ste vi upamtili sa utakmice sa Norveškom i, kako kažu, Tumbin ples po kiši? Upravo ovo što ste vi sada rekli, o tome pišu naše kolege u Blicu, kažu, svi su sumnjali u njega, ali je selektor doktorirao. Uporedili su ga sa glumcem Gene Kellyem i Singing in the Rain. Odličan je bio, zaista, i izmene na vreme i zapravo prava izmena koju je učinio. Mislim da realan rezultat je nekih 4-1 za nas, a ne onako kako se završilo. Koliko sam ja razumio, Slaviša, vi znači sa velikim očekivanjima očekujete sledeći obračun fudbalski naše reprezentacije. Pa ja očekujem da ćemo pobediti Škotsku u Beogradu i plasirati se na evropsko prvenstvo. Ništa, pratit ćemo onda šta se dešava, pa ćemo vas zvati da komentarišemo zajedno te sportske teme. Sada, kada je reč o uspesima, uspehe i to što je Himerina krv među najčitanijim knjigama u Srbiji, Romanu Dučiću. Pretpostavljam da ga sa posebnom pažnjom čitaju u Trebinju, koje smo pomenuli pred početak ovog razgovora. Pa, pretpostavljam i ja, ali Dučić nije samo Trebinje, mislim. Naravno, on je simbol... Malo sam ja više pod utiskom. On je simbol tog lepog grada, ali Dučić je jedna figura koja je zanimljiva svima, i kao pesnik, i kao diplomata, i uopšte njegov život je filmski. Kako vas je privukao da pišete o njemu? Svojim delom ili svojom životnom pričom ili kombinacijom? Pa i kombinacija, senzibilitet. Ima sjajna serija, dok sam ja još bio klinac, išla je Aleks Šantić. I stalno mi je bilo čudno nekako, Šantić i Dučić su iz istog kraja, iz Hercegovine, i zajedno je bilo mi uvek čudno zašto nema priča i o njemu. Pa, s obzirom da je njegov život bio i dosta bogatiji, ja sam, eto, to me i privuklo da se pozabavim. Kako uopšte nastaju ove knjige? Kako pronalazite informacije? Kako umete da procenite šta je verodostojno? Pa, to je roman. U romanu baš ne moram da budem verodostojan kao i u filmu. Mogu da, naravno, ima i elemente fikcije. Da znate da čitaoci očekuju sada kada pročitaju. Pa, naravno da je većina stvari tačna. Ja sam išao nekim hronološkim redom, ali ja sam pronašao toliko informacija o Dučiću da sam hteo sve da stavim. To bi moralo da bude nekih 1000 strana. I ono što je najteže bilo jeste odabrati šta uopšte staviti u knjigu, i onda sam se nekako odlučio da predstavim Dučića kao čoveka, da znamo mi njega i kao pesnika, kao diplomatu, ali i taj,
kakav je zapravo on bio čovek, kako su mu proticali dani, najinteresantnije trenutke iz njegovog života i naravno njegovu sjajnu emociju koja je bila naglašena i kada je ljubav u pitanju, a i kada je rat. E sad ajde da damo jedan kao trailer za roman. Šta je vama bilo najinteresantnije? Šta je nešto što ste saznali dok ste spremali ovaj roman o Dučiću? Što vas je iznenadilo, ostavilo bez teksta možda? Bilo je dosta. Sad ste bogami na mukama. Da, bilo je dosta. Interesantno je 1937. godine on je očekivao mesto premijera, a nagrađen je zapravo, nagrada je bila samo pandan nečemu, postoje prvi ambasador u našoj istoriji. Sad kad čitate te njegove depeše iz Rima gde on piše o Mussoliniju, ne baš lepo naravno, on je čovjek koji je mrzeo totalitarna društva i tako dalje, a iz druge strane gde pokušava da obezbedi isporučivanje Pavelića, gde se pominju likvidacije i tako dalje, onda to poprilično neverovatno za, recimo, da jedan pesnik koji sa onakvom emocijom govori u stihovima, da s druge strane deluje kao neki elitni špijun filmski, što mi se dopalo, naravno. Dobro, mene ste zaintrigirali da odmah pročitam Himerinu krv, ali ja bih iskoristio priliku da pomenemo još jednu vašu knjigu koja je takođe bestseller u Srbiji, to je Zavet heroja, koja se takođe bavi istorijskim temama. Pa sad, zbog čega vam je interesantnije da zavirite u istoriju? Zbog čega vam je prošlost možda interesantnija od sadašnjosti? Pa sve je istorija. Generalno, Zavet heroja je neko vreme o Prvom svetskom ratu i to je po mom mišljenju u modernoj srpskoj istoriji najčasnije vreme, vreme u kome je srpski vojnik koji, iako je bio napadnut, bio je vitez. Dakle, mislim da taj viteški kodeks je vrlo bitno pominjati, pa čak i ako nismo sposobni da mu odgovorimo u ovom vremenu, treba ga negovati zato što bar deo toga, ukoliko uspemo, bit ćemo i mi sami bolji. Mislim i kao država i kao narod i uopšte. Hvala vam najlepše. Ovo su sigurno dve odlične preporuke za čitanje ove jeseni. Tako da ja... Delfi sajam knjiga počinje, to moram da napomenem, od 15. oktobra do 1. novembra i sve knjige su na popustu i s obzirom da je korona, pa da nećemo moći ni pisti da prisustujemo. Da li vam je žao što se nećete družiti sa svojim čitaocima na sajmu? Da, da, to je nešto što je najlepše i što je kruna jedne godine kada su pisci u pitanju, ali nažalost takva je situacija. Tako da, u svakom slučaju, potpisali smo svi svoje knjige, tako da čitaoci mogu da ih nađu u knjižarama potpisane. Odlično, hvala vam još jednom što ste bili gost naš ovog jutra.